Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Ponos je prejaka reč, ali veoma sam zadovoljna sa svih svojih 55 knjiga koje su podjednako dobro čitane. Ja, to što sam je potpuno sama napravila. A zbog čega se kajete? I kajanje je jako teška reč, ali žalim zbog nekoliko gluposti. Zbog teških reči, grubih reči koje sam upućivala drugima, naročito na početku. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu u Srbiji. Nepostojeća. Šlihtarska. Opišite jednim pridevom političku scenu u Srbiji. Beskrajno dosadna. Konfuzna. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Dva minus. Pa dobro, ajde, da ne budem prestroga trojka. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Samo ludak može da prihvati da bude ministar kulture u Srbiji. Apsolutno bih smanjila umetnicima doprinos PIO za socijalno i staž i tako dalje i promenila poresku politiku. Dakle, svi oni lovatori koji ulažu u kulturu bi za taj iznos trebalo da budu oslobođeni poreza. Koja je najznačajnija kulturna manifestacija u Srbiji? Sve kulturne manifestacije u Srbiji postanu političke. Sajam knjiga. Da li su žene i muškarci u Srbiji ravnopravni? Žene i muškarci ravnopravno u Srbiji nemaju kinte. Nisu, jer muškarci drže vlast i vlasništvo svuda i na svakom mestu. Kakvi su odnosi Srbije sa zemljama u regionu? Sudeći po telenovelama izvanredni. Mislim da nisu dobri, ali ovoga puta za to nije kriva samo Srbija. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Srbija je danas najbliža Hong Kongu. Pa mislim da je najbliža sebi. Šta za vas predstavlja Evropska unija? Dugi radovi za Schengen i olakšica tax free-a. Mnogo novih, glupih, restriktivnih zakona, uključujući i zabranu pušenja u kafanama. Šta za vas znači patriotizam? Nacional-kosmopolitizam. Ne biti iskompleksiran sa sopstvenom istorijom i geografijom. Da li je podela Kosova za vas prihvatljiva? Pa ko mene pita šta mi je prihvatljivo? Pa sada jeste. Kako vi vidite rešenje statusa Kosova? Uopšte ga ne vidim, ne gledam u pasulj, ali nadam se da Voja ima neku viziju. Pa mislim da nećemo ni stići do podele, uzet će nam sve. Treba li odložiti izbore zbog Kosova? Treba. Pa oni su već odloženi. Mislim, Kosovo će proglasiti samostalnost pre nego što budu raspisani izbori. Šta mislite o nagradi od 1.000.000 evra za informacije o mladiću? Ja sam odrasla na vesternima i tamo su lovci na glave negativci. Pa mislim da se takve informacije daju iz uverenja, a ne zbog para. Ko štiti Ratka Mladića? Sudeći po tome što svi tvrde da ga niko ne štiti, ostaje samo Bog Otac. E, to ne bih znala kasti. Da li treba prenositi suđenje Šešelju na televiziji? Apsolutno da, da vidimo da li je moguće nekoga osuditi za verbalni delikt. Apsolutno da. Opišite jednim pridevom Vojislava Koštunicu. Nedokučiv. Nepristupačan. Borisa Tadića. Fensičan. Plemenit. Velju Ilića. Energičan. Primitivan. Tomislava Nikolića. Odan. Dosledan. Čedomira Jovanovića. Perspektivan. Netolerantan. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Uopšte ne vidim. Ne gledam u budućnost toliko daleko. Pa mislim da će svako od nas jednog malo većeg brda moći da je vidi celu. Kog političara najviše cenite? Čučuk Stana. Pa Čavesa, normalno. Kog pisca najviše cenite? Raymond Chandler i Knut Hamsun. Margaridi Ras. Koju knjigu sa ovogodišnjeg sajma preporučujete? Preporučujem da se čitaju sve srpske spisateljice. Pa moju, srce moje. Da li čitate knjige druge sagovornice Dvougla? Vrlo često i uživam. Da, ali ona je veoma plodan pisac, ima preko 40 naslova, prema tome moram priznati, nisam pročitala sve. Omiljeni stih? Svi stihovi našeg najvećeg srpskog pesnika Raše Livade. Ležim na podu, zagledan u tavanicu, sa ušima punim suza. Vladimir Burić. Exit ili guča? Exit guča. Guča. Ćirilica ili latinica? I ćirilica i latinica i glagoljica. Obe. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Mirjana je okej. I kao književnik, i kao mama, i kao prijatelj, i kao novinar. Skroz je okej. Pa to što je uvek imala hrabrosti i integriteta da kaže ono što misli. Šta joj zamerate? Nikom ništa ne zameram. Po stvari ništa. Šta biste joj poručili? Jedan veliki producent je rekao da se poruke šalju poštom, tako da ću joj poruku poslati poštom i lepa je.
da nastavi da bude svoja.